Овако изгледа наш програм за ову година, тоа е неки 60-так страна. Една книга, бела книга. Па, тако, пристојна. Гледали смо и желели да он буде што транспарентни, тако они сад кажу, да буде што јасни. Можда писали и ставляли неке детаље за кои ќе неко речи, па добро, ајде, баш сад и ово нисте неко требали. Неко ќе да вам постави неко то, питање, сигурно. Тоа е била наша желја. Ајмо да главне ствари изгледат. Оќу нешто, разумел сам питање, а још да вам кажем да е само ово један дел програма, тај програм иде на усвајање, тоа е финански дел, а још две овакви книжице иду код комунални инспекције, дакле тоа е онај оперативни програм, где е јасно ставлено која улица се чисти, кад се чисти, колико пута се пере, значи све оно до задњег деталја, тоа иде ко них да они могу да контролишу. Да смо то прихептали овде, тоа би било веројатно 200 страна, па ето. Дакле, ово е тај финански дел. Ми сваки програм, па и ове године нормално радимо на основу тренутнога проценјеног стања шта смо радили у претходној години, односно шта смо радили ове 2014. На основу тога даље та година била добра, позитивна, лоша, каква су била економска кретања, шта се најавља за наредну годину од економских неких мера. Да, и тоа се прати. Бар оно што можемо да разумемо у овом тренутку, можда ће министар своју економску политику промените у наредних неколку месеци, али, дакле, програм се ради из овог тренутка и ми смо дошли до те процене да ће се 2014. Завршити са неких 9 милиона добити, можда ће сад то нешто намањити, имамо сада још неке трошкове, али свакако ће бити добит, бит ће добра, пристојна добит. Полазећи од тога да смо осварили програм за 2014. У потпуности, што се тиче инвестиционог дела, дакле, купили смо два возила, два камиона, један специјалне намене, онај аутосмеќар, један камион кипер са раоником, улагали у жичане контейнере, у проширење гробаља, у средјивање гробаља, у већ шта је све ту било. Колико износи инвестиција? Па негде око 28 милиона је било за ту годину. И поред, дакле, тих инвестиција ми смо остварили добит у једној тешкој години за послување свакако, што нам даја за право да опет на тај начин планирамо 2015. Годину.